Čekaj, bila je, hajde da se mazimo, šta ona njemu sad kaže? Dakle, pitala ga je hoće li se mazit, i onda je ona njemu rekla, mladiću moj. Problem je tvoj. Da, skroz, ko ti je kriv. Naglo je završio mladić. Vi ste se uspavali. Možda vam vrijeme za leć. Mislim,